kao što rekoh, ja sam Rejc koji sporadično zakazivao ove konferencije za štampu, ali glas mora da se čuje. I siguran sam da bi ove mere i one opravdane koje su, kao što rekoh, donesene, a neke su bile opravdane, uključujući neko ograničenje kretanja i mere karantina i zatvaranje granica i niz drugih kojima sada možemo naknadno kasnije govoriti, da je bile još bolje i doslednije sprovođene, da su imale i da je bilo manifestovano da imaju plebiscitarnu podršku svih javnih političkih faktora u zemlji, uključujući i tu gnusnu opoziciju, ovu parlamentarnu ili onu vanparlamentarnu. Dakle, kolika god snaga te bila opozicija, neumesno je, kontraproduktivno je, štetno je da se opozicija, opozicioni politički činioci u potpunosti isključe iz i donošenja i sprovođenja ovih mera. Da se samo predstavnici vlasti i vlade pojavljuju u emisijama, na konferencijama za medije, na televizijama sa nacionalnom frekvencijom i objašnjavaju te mere. Ja mislim da bi bila mnogo bolja i snažnija poruka, siguran sam, da se i neko od predstavnika opozicije, čak i kažem one koja je omražena i koja se osuđuje ili proglašava za destruktivnu, da su se pojavili i podržali te mere, jer dobar deo građana Srbije zapravo ne zna da je opozicija takođe podržala neke ili većinu preduzetih mera. Šta je bio problem da se, navodim samo kao primer, neko od lidera, evo, i ne moramo mi iz Skupštine, iz parlamentarne opozicije, neko od onih koji bojkotuju parlament, Dragan Đilas, koga god hoćete, Vuk Jeremić ili neko od ovih ozloglašenih u jednom delu javnosti likova pojavio i takođe rekao šta podržava. Mislim da bi to obezbedilo veću podršku tim merama, veće poštovanje tih mera. Ako govorimo da je opasnost tako velika, kao što jeste, ja verujem da jeste, i da nam je potrebna zajednička borba, pa kad je zajednička borba, onda zaista u njoj da svi učestvujemo, a ne da zapravo neki i dalje budu dežurni krivci. I nije niko protiv niti zdravlja ljudi, niti je protiv države, ako kritikuje neku meru ili izrazi nesaglasnost sa nekom merom koju je vlast preduzela i koju na kraju krajeva sama ta vlast promeni nakon nekoliko dana, a pre toga žigoše onoga ko je to tražio i ko je to predložio, žigoše ga kao opasnog avanturistu, tako reći zločinca, neko ko hoće da ubije stotine hiljada naših građana. Tako se ne vodi niti borba protiv epidemije, tako se ne gradi nacionalno jedinstvo i državno jedinstvo koje nam je potrebno u teškom času. I tako, kao što rekao, ni te mere, uključujući one koje su potrebne, ne mogu biti dovoljno efikasno sprovedene, jer vi jedan deo javnosti, jedan deo građana, jedan deo tela političkog isključujete iz toga i proglašavate ga sumnjivim licima i onima koji maltene žele da bude što gore, da bi prikupili neke političke poene. Onda, naravno, ovi sa druge strane uzvrate da vlast prikuplja političke poene tim merama i tim beskrajnim konferencijama štampu i onda imamo to što imamo.